Gledam ja to danima, vidjet ćemo kad prođemo pa da pogledam. Pa nemoj da vidimo dole izlaz. Ne može, Ivice. Ne može. Nema izlaz. Drveće u reci. Pa kratko ti je napred, Ivice. Ne znam. Ne znam gdje ćemo izaći dole. Mora peške da se siđe. Ajde probam ja pa dok lećemo. Ovo ti je bilo ispred.